Pozdrav moji subscriberi, danas ću da vam pričam o tome da li na pravi način volite svoju zemlju. Često od mladih ljudi čujem da kao Srbija, ne znam, vole svoju zemlju, pljuju druge države, drugu naciju, druge vere, drugo sve. A onda ja često znam tako nekim klincima u mom komšiluku kad počnu tu temu da kažem šta voliš ti? Ajde kaži, šta voliš ti u svojoj zemlji? Šta voliš? Pašnjake, drveće, šta voliš? U jednoj zemlji ne možeš voleti zemlju i sigurno ne voliš pašnjak i ne voliš brdo i ne voliš banderu. Jednu zemlju čini narod koji živi u toj zemlji. Znači ti moraš da voliš ljude u toj zemlji da bi voleo zemlju. Ako ne voliš te ljude, ne možeš voleti ni tu zemlju. A najčešće tako ti mladi koji se kunu kao kako vole svoju zemlju, biju nekog drugog tamo, maltretiraju nekog svog vršnjaka u svojoj školi, zajebavaju prvog komšiju, hoće da biju u kafiću svakog drugog koji im se ne dopada, ne znam, na stanici bi kao JBM svakom ko ih pogleda popreko. I šta ti voliš u ovoj zemlji? Voliš ništa, samo voliš da se deklarišeš kao neko da voli zemlju svoju najviše na svetu. Ja ne mogu da kažem da ja volim svoju zemlju najviše na svetu sve dok ne volim te ljude u toj zemlji. Kad prestanem da volim ljude, ne volim ni tu državu, zato što jednu državu čini narod koji živi u toj državi. Svuda u svetu, u tim nekim velikim metropolama, velikim gradovima žive različiti ljudi. Od Arapa, Crnaca, Amerikanaca, Španaca, Meksikanaca. U jednom velegradu kao što je Pariz, ulicom šetaju svi ti ljudi toliko normalno, bez ikakvih, niko se ne okreće za njima, jer što je raznovrsnost u ljudima, to je metropola veća. Što je manje nekih drugih ljudi, to je metropola manja. Kod nas ne možemo baš da se pohvalimo da tako prolaze tako ljudi. Kod nas i dan danas se ljudi okreću na ulici za ljudima koji su crnci, za ljudima koji su Arapi, koji su svojim nošnjama. To je nama i dan danas kao da igra bela mečka. Dosta smo mi još uvek zatvoreni, nismo tako otvoreni kao neke druge zemlje. Dosta smo tako nekog pogleda na svet. Jedna youtuberka je u jednom svom videu rekla, mi smo bili 500 godina pod Turcima, pa kao zato smo mi tako. Pa znaš šta, ne bi se složila. Kamo sreće smo bili još 500 godina pod Turcima, mislim da bi naučili neke stvari o lepom ponašanju prema drugim ljudima, o fair play igri prema drugim ljudima, o nezajebavanju drugih ljudi, o poštovanju njihovog vremena, o poštovanju njihovom radu, o tome da trebamo da naučimo da moramo da radimo da bi dobili nešto, jer ako samo mrzimo nekog drugog ko je dobio to svojim radom, ne dobijamo ništa. Šta bi još naučili od Turaka? Naučili bi da poštuju ženu, oni mnogo više poštuju ženu nego što mladi ljudi ovde mogu i da pretpostave, da lepa žena ne znači da je kurva, da našminkana žena ne znači da je kurva, da pametna žena ne znači da je ne znam ni ja šta. Ovde muškarci ne poštuju žene, ne poštuju ni stare, ne poštuju nikoga, poštuju dva druga pored sebe i to je pitanje do kad. I tako misle da su neki tobože kao neki koji vole svoju zemlju, koji su super. Ovde i dan danas ljudi gledaju da zabiju nož u leđa svakome kome mogu, čast izuzecima naravno, zato što su ljubomorni i zato što prosto ne mogu da podnesu da neko živi bolje ili živi bar podjednako isto. Tako da, dragi moji mladi ljudi, radite na sebi, ugledajte se na neke druge
ljude koji su pametni, učite, samo učite, budite ono što treba da budete i ja sam bila ponosna nekad na svoju zemlju, više nisam, priznajem, nekad sam bila ponosna na te ljude koji su imali stav, koji su imali neki moralne vrednosti i stvarno, ja kad vratim film unazad, toliko sam bila ponosna na svoju zemlju, ja sam mogla da živim u inostranstvu i nisam htela. Sad, u ovim godinama nisam više ponosna na svoju zemlju, meni je žao i sad bi po prvi put želela da odem, ali mislim prosto više nisam u mogućnosti da odem. Tako da, mladi ljudi, od vas zavisi kako će država izgledati za nekih 5, 6 do 7 godina. Tako da, dragi moji, morate voleti ovu zemlju na pravi način. Ako volite vaše sugrađane, ako volite vaše komšije, ako volite vaše drugare u školi, ako im se ne podsmevate, tako volite svoju zemlju, a ne na neki drugi način. Svi smo mi u istoj državi, u istoj zemlji, imamo iste probleme, dosta slične, neko ih ima manje, neko ih ima više. Svi mi kuburimo i u novcu, kuburimo i u nekim stvarima, tako da vi svi, dragi moji mladi ljudi, jedino ako volite ljude oko sebe, volite svoju zemlju, ako poštujete sve ljude oko sebe, tako volite svoju zemlju i nikako drugačije. Budite ono što treba da budete. Ja nekad ne zameram vama, krivi su roditelji, zato što vas ne uče tako tim nekim stvarima. Ali verujte meni, morate biti ono što bi rekli cool, budite pravedni, sagledavajte stvari sa više strana, volite vaše starije ljude oko sebe, volite vaše vršnjake, ako ima problem, pomozite mu, nemojte mu stavljati prst u ranu. Pa imamo toliko samoubistava mladih ljudi, pa meni samo kad pomislim na onog malog Aleksandra što se ubio, pa ja ne znam da li ta deca u toj školi danas mogu da spavaju. Zašto ste takvi? Nemojte dozvoliti da budete loši, zato što je to, ja ne znam šta da vam kažem, vi danas sutra ćete imati decu i razmislite samo šta god hoćete da uradite, zamislite da vama tako neko nešto uradi. Volite svoju zemlju na ovaj način koji sam vam rekla, tako što će voleti sve ljude oko sebe, one i sa manama i sa vrlinama, i bogate i siromašne, sve ih volite, pomozite im ako ne znaju da nauče, ako su siromašni da imaju nešto, da vide nešto, budite pravi, ono što bi se reklo patriota, ali pravi na pravi način. Eto tako, to sam htela da vam kažem, bit će još tema, mislim da vam je bilo zanimljivo, pričite mi dole šta mislite o tome, naravno ne mislim na to da sad morate voleti sve živo, ima neko vam odgovara, neko vam ne odgovara, ali da ne budete ekstremni u tom nekom nepodnošenju ili u toj nekoj manje naklonosti prema nekoj osobi. Pozdrav!